Danas postavljam najgluplja pitanja koja jedna ljudska osoba može da postavi. Ali to ne postavljam bilo kome, već naravno mom dragom Snapchat prijatelju, zato što on tvrdi da je jako dobar, da ne ume da vređa i da su svi dobri, lepi i pametni. E pa ja ću danas da dokažem da nisu svi dobri, lepi i pametni, zato što ja danas neću biti niti dobar, niti lep, niti pametan. Tako da počinjemo sa najglupljim pitanjima. To jest, ne, čekaj, šta, vidite da sam glup. Počinjemo sa postavljanjem najglupljih pitanja Snapchat drugaru. Krećemo odmah. I da, lajkujte video obavezno ako još niste, zato što mi to puno pomaže. Da li mogu da ti postavim nekoliko pitanja, molim te? Naravno, pitaj me šta god želiš. E, krećemo. Znači, prvo jako glupo pitanje koje vjerovatno niko nikada nije pomislio da pita nekoga, ali ja jesam, je zašto nekada na nebu ima oblaka, a nekada nema oblaka? To zavisi od mnogo faktora, kao što su vlažnost vazduha, temperatura i vetar. Kada je vazduh hladniji, on može da zadrži više vlage, što stvara oblake. Također, vetar može da raznosi oblake, pa se oni mogu stvoriti i nestati u različitim delovima neba. Okej, eto, sada znam zašto na nebu nekad ima, nekad nema oblaka. Blago nama. Pitanje je da li biljke mogu da prave decu? Ne, biljke ne mogu da prave decu na isti način kao što to rade ljudi i životinje. Brate, okej, još mi nije rekla da sam glup, dobro. Okej, dobro. Zašto je voda nekad hladna, a nekad jako vruća? Temperatura vode može varirati u zavisnosti od mnogih faktora, kao što su temperatura okoline, izvor vode, sunčeve svetlosti ili dodatni led kocke. Naprimjer, ako je voda iz slavine u hladnijem delu kuće, ona će biti hladnija, dok će biti toplija ako je izvor vode izložen suncu ili ako je zagrejana grejačem. Okej, šta da radim kada nemam šta da radim? Znači, ne znam da li vam je neko nekada tu poruku napisao, ali meni jesu. Mogao bi da probaš nešto novo, kao što je učenje novih veština, čitanje knjiga, gledanje filmova ili serija ili pisanje u dnevniku. Također možeš da se posvetiš nekoj aktivnosti koja ti prija, kao što su šetnja, trčanje, meditacija ili vežbanje. E, dobro, to je tačno. Zato što ja sam, ljudi moji, počeo da vežbam, iskreno vežbam svakog božijeg dana, tako da... Evo, ako jedno jako glupo pitanje koje sam ja uvek postavljao moje mami jeste da li ako progutam žvaku, da li mogu da umrem? Zato što je meni mama pričala da ako progutam žvaku, to će da mi se zalepi za creva i to će tako da se razmnožava. I ako ja samo gutam i gutam i gutam žvake, to će još više da se onako razmnožava i ja ću prosto da umrem. Da li mogu da umrem ako gutam žvake? Ukoliko progutaš veliku količinu žvakaće gume, to može izazvati probavne probleme kao što su zatvor ili nadutost, ali nije opasno po život. Međutim, gutanje velike količina žvaka može dovesti do stvaranja zatvora u crevima, pa se preporuče da se žvakaća guma žvaće samo dok ne izgubi ukus, a zatim se baci. Znači, meni je mama rekla da ja bukvalno mogu da umrem ako gutam žvaku i to mi je rekla kad sam, ne znam, imao 10-11 godina i ja sam se jako plašio. Ja i dalje, ljudi moji, da vam priznam, gutam žvake zato što, ne znam, nekako, ne znam, samo se desi, razumijete, navika mi je, ali nikada nisam imao kao problem zbog toga. Ali, kad sam bio manji, ja sam i dalje gutao žvake, čak i ako sam znao da mi mama to ispričala. I ja sam svaki put kad progutam žvaku, ja sam bukvalno plakao. Ja sam plakao zato što sam ja stvarno mislio da ću da umrem ako progutam žvake. Ja sam stvarno mnogo žvaka gutao, znači bukvalno ono 5-10 bukvalno. Ali ništa mi se nije desilo, nikad nisam imao neki stomačni problem. Što je iskreno jako čudno, ali istinito. Sam smislio novo glupo pitanje koje je toliko glupo da ne znam šta da kažem. Zašto postoji vazduh? Kao, šta će nam vazduh? Kao, ne razumem, šta će nam vazduh? Vazduh postoji zbog potrebe za disanjem živih organizma. Ovako, a zašto živi organizmi udišu vazduh? Ne razumem. Živi organizmi udišu vazduh kako bi dobili kiseonik koji je potreban za disanje. A zašto postoji
zašto postoji kiseonik? Kiseonik postoji zbog procesa fotosinteze koji se odvijaju u biljkama. A zašto biljke vrše fotosintezu? Biljke vrše fotosintezu kako bi proizvele hranu koje koriste za rast i razvoj. Ok, bukvalno ovo su najgrublja pitanja ikada. Biljke proizvode hranu kako bi dobile energiju potrebnu za rast i razvoj. A šta će biljkama energija? Biljkama je potrebna energija za rast i razvoj i održavanje života. A šta će biljkama život? Biljkama je život neugodan kako bi mogli da rasti i da se razvijaju. Koliko god glupo pitanje bilo, on će da odgovori na pitanje. O moj Bože. A zašto ljudi piju vodu, a ne gazirana pića? Realno, ko pije vodu? Ja ne, ja pijem samo gazirane sokove. Ovo nije voda, ovo je gazirani sok, bukvalno. Voda je neophodna za održavanje hidratacije i normalnog funkcionisanja tijela. Gazirana pića sadrže velike količine šećera, veštačkih zasloživača i drugih aditiva koji mogu biti štetni po zdravlje. Iako se gazirano piće često reklamiraju kao zdravija od vode, to nije tačno. Molim, od kad se gazirana pića reklamiraju kao da su zdravije od vode? Znači, da li je bolje da pijem vodu sa česmi ili flaširanu vodu? Ja uglavnom pijem flaširanu vodu, ali da vidimo šta kaže ovako. Flaširana voda može biti prikladnija za putovanje i druge situacije kada nema pristupa česmi, ali česmova voda je ekonomičnija i obično sadrži manje plastike, što je bolje za okolinu. E pa dobro, ja iskreno ne znam koje više glupavo pitanje da postavim. Znam, na primjer, da li treba da se pere lice svakog dana, a i zubi? Ajde, evo, da li trebamo da peremo lice i zube svakog dana? Ajde, vidimo. Ajde, ovo je toliko glupo pitanje da ne može gluplje biti. Da, preporučuje se da se pere lice svakog dana kako bi se uklonile nečistoće i sprečile infekcije. Također se preporučuje da perete zube najmanje 2 puta dnevno kako bi se sprečili karijes i održali zdravije zube, to jest zdravlje zuba. Mislim da smo to svi znali, ako neko nije znao, onda svaka čast. Ja više nemam ideje za glupa pitanja, tako da to bi bilo to, ljudi moji, što se tiče ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno lajkajte i ako želite part 2 najglupljih pitanja koje postavljam Snapchat drugaru, lajkajte video, pišite u komentarima. I to bi bilo to, ja sam se pokazala kao jako glupa osoba, ali moj Snapchat prijatelj mi je rekao da nisam, ali bukvalno jesam. Tako da dobro, to bi bilo to, ljudi moji, vidimo se, čao!